Nakon zbora u Striži, predsednik opštine Paraćin Vladimir Milićević sa svojim saradnicima, članovima opštinskog veća i direktorima javnih preduzeća i ustanova održao je zbor sa meštanima u Donjem Vidovu. Predsednik opštine Paraćin Vladimir Milićević je najpre meštanima predočio šta je urađeno u opštini u prethodne dve godine. Nakon toga, kroz razgovor sa meštanima, usledila je primedba da treba uraditi seoski put dužine 4,1 km, što je prema rečima predsednika opštine planirano za narednu godinu. Usledila je i primedba da je u ovom selu problem i kanalizaciona mreža, što je takođe jedan od prioriteta koji će se realizovati u selima prema projektu Čista Srbija. Čulo se na zboru da treba rešiti problem groblja, svlačionica i školskog terena između ostalog. Budući da se na ovom javnom skupu nisu jasno izdvojili svi prioriteti, odlučeno je da svi meštani popune upitnik kako bi se konačno utvrdila lista prioriteta za narednu godinu.